Osmogodišnja Milica Lekin, osim što je odlična učenica osnovne škole Žarko Zrenjanin, veliki je ljubitelj konja i jahanja. Milice, čuli smo da osim što si odličan đak, da voliš jako i da jašeš konje. Odakle ta tvoja ljubav prema konjima? Pa od malena neko sam zavolila konji, stalno sam molila tatu da mi kupi konja, a sad im 4 konja i 1 kočija. I tata ti kupio 4 konja? Da. O, bravo. A gde si naučila da jašeš konje? Pa, tata je teo još da me vodi u jednu školu jahanja u Crepaju i mi smo tu kupili prvo konja Heidi i tu kad smo išli po nju, da probamo čas. I na 30 časova smo išli i završila sam osnovu i bila je jedna lepa kobila i mi smo je uzeli. Ali nije bila baš dobro ujahana, ali smo mi je ujahali i sad i zato sada je savršena. Dobra. Jesi ti sad naučila onako 100% da jašeš? Pa nisam baš 100%, ali za moje godine mislim da je okej. Milica nam objašnjava i kako se vole konji. Mislim da trebaš da budeš s konjima i da ne moraš da mu šaptaš da bi ti bio u nekoj posebnoj harmoniji s konjem, nego samo on tebe voli i ti njega. Aha, znači ti si mišljenja samo da je ljubav ključna tu, jel da? Da, nije ni... Jer jahanje ti moraš da naučiš i da odeš da naučiš. Ali tu je važno ljubav prema konjima, jer bez toga ne možeš da dobiješ konja ako nemaš ljubav prema nekom konju koji ti se zaista sviđa. A kako ti još pokazuješ svoju ljubav prema konjima osim što ih jašeš? Šta još radiš s njima? Pa četkam ih, ljubim ih, mazim ih, igram se s njima i eto. Obožavam ih. Ili imaš omiljenog? Pa ne, svi su mi omiljeni. Generalno svi. Kako se zovu? Najstarija je Mija. Prvo smo dobili Heidi, pa Miju, pa smo dobili Maxa, to je muško, to je poni. I kako se zove Dora, da. Dora je najmanje, to je ždrebe ponija. Milica kaže da je samo jedan put pala sa konja, ali da se to desilo zbog neiskusnog ždrebeta. Smatra da konj može da se naljuti samo kad ga udaramo bez razloga, uplašimo ili kad ga ne nahranimo na vreme.